Ja sam Gordana Timotijević i autor sam knjige Putovanja puža Maksimilijana. A ta knjiga počinje ovako. Ja sam puž Maksimilijan, prvi vinogradarski. Živim u šumarku pored razbarušenog žbuna. Moja kuća je preko puta Veveričinog bora. Imam lepu stazicu, svežu mahovinu i visoku travu. Inače, puž Maksimilijan voli da se šeta, obilazi okolinu, ali pritom stalno mašta da obiđe neki deo sveta koji ne poznaje dovoljno i koji je udaljen od njegovog žbuna. I, međutim, kako to obično biva, mnogo se plašio. Plašio se svega. Plašio se koga će da sretne, da li će taj nešto da ga pita, da li će znati da odgovori na to njegovo pitanje. I onda je u jednom trenutku pomislio, pa ako se stalno budem plašio, ja nikuda neću da stignem, ništa neću da obiđem. I onda je rešio da krene. I to baš sledećeg jutra, rano, u zoru i krenuo je. Svoje doživljanje sa tih obilazaka opisao je u 9 putopisa, a svoja razmišljanja je opisao u 27 kratkih zapisa. Jedan od tih zapisa zove se Dalek kao Madagaskar. Niko koga ja znam nije putovao na Madagaskar. Sumnja se da je iko ikuda i putovao. Ne znam ni šta je Madagaskar, ni šta bi mogao da bude. Valjda je neka šuma, liči mi na šumu, ali veliku. Mada sve su šume velike, ali sviđa mi se reč Madagaskar. Kad kažem Madagaskar, odmah osetim koliko je to daleko. E, do tog Madagaskara bih volao da putujem vozom, jednom. Iz ove knjige ćemo od puža naučiti kako treba biti strpljiv, oprezan i što je najvažnije, uporan. A kad te osobine imamo, sve je onda moguće.